Potpredsednik vlade i ministar spoljne i unutrašnje trgovine i telekomunikacija Rasim Ljajić rekao je u Nišu da je u prvih 8 meseci ove godine ukupna vrednost izvoza automobilske industrije 1,23 milijarde evra, što čini 18% ukupnog srpskog izvoza. Automobilska industrija zauzima prvo mesto po izvozu iz Srbije, dodao je Ljajić. Ovogodišnji izvoz je veći 3,5 puta u odnosu na isti period prošle godine, rekao je Ljajić otvarajući 5. sajam automobila, motora i prateće opreme u hali Čair. I ono što je takođe karakteristično, da je ovo oblast koja možda jedina, jedna od retkih, beleži i rast ukupne zaposlenosti. Ove godine imamo oko 22.000 zaposlenih u autoindustriji, što je za neki 10% više nego u istom periodu prošle godine. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić rekao je da 150.000 posetilaca na prethodnim sajmovima pokazuje da grad ima potencijala za ovakve manifestacije, da ih je grad željan i da one predstavljaju dobru promociju Niša. Vodeći račun o bezbednosti i zamena staro za novo, sve je to nešto što može u perspektivi da poveća prodaju automobila, ali i kupovna moć naših građana, nažalost, na takvom nivou da je nerealno očekivati da se to desi u narednih godinu, dve. Mi moramo da pravimo strategije koje će zadirati godinama u budućnost, sigurno 5 do 10 godina, i onda možemo da govorimo o tome kako će se jednom trenutku popraviti vozni park Srbije. Sajam automobila, motora i prateće opreme trajeće do 6. oktobra, a radno vreme je od 10 do 20 časova. S obzirom na to da je cena ulaznice simboličnih 200 dinara, organizatori očekuju veliku posetu iz regiona i drugih krajeva Srbije.